Ono ovako najviše voli da spava, kada stavi njuškicu ispod šape. Želela sam danas da pričam sa vama malo o negovanju kućnog ljubimca, odnosno o Loli. Za one koji ne znaju možda, Lola je Stafford, američki. Ona ima dosta godina, ne smemo da pričamo možda o tome, ali blizu smo 12-ice. I Lola je stvarno predobar pas, divan, u svakom smislu te reči. Odrasla sam sa francuskom pudlicom i mogu reći da sam donekle imala predrasude prema ovakvim psima, zato što oni deluju kao da su opasni, koriste ih ljudi za borbe, koriste ih da bi pokazivali da su, ne znam, ono, opasni. Ali ovo je najmazniji pas na svetu. Ovo je najpribližniji pas detetu, ja mislim, i neko ko će vas toliko voleti. Mislim, to je priča za svakog psa. Svaki pas će vas mnogo voleti, mnogo će se vezati za vas. Ali ovo, ovaj pas i njegove oči, odnosno njene, su toliko čovečije. I cijela ta glava i veličina glave, da ja to ne mogu da vam opišem. I stvarno je, pogotovo kad je ženka u pitanju, strašno privržena i poslušna. Lola nije poslušna samo kada ne čuje, jer smo već stigli u tu fazu da smo malo ogluveli, ali je stvarno, stvarno mnogo dobra i zahvalna. Evo, ona se stidi dok pričamo o njoj. Ti si najbolji pas na svijetu, jesi. Stvarno je predobra. I svakome bih preporučila da uzme psa kao što je Lola. Ono što mi je jedino bitno da kažem i da napomenem jeste da se ljudi mnogo često plaše i da ljudi umeju da izdrame jako ako je puštena sa povodca, a ona je najdruželjubiviji pas na svetu, uvek maše repom, nikad, znači ne ide da napadne nekoga, uvek ide da se igra. I samo što često drugi psi osete njenu dominaciju i onda je napadaju prvi, pogotovo oni mali psi, ja ne znam koja je to fora. Madonna čim je napadno, ona se skloni, ali ako je neko mnogo veći od nje i krene da je napada, naravno da je moj pas hrabar i da ono će se odbraniti. Što se tiče nege, ona ima tu kratku oštru dlaku koja zaista mnogo opada, pogotovo u određenim periodima godine. I jako je bitno, vidite vi koja je to mazulja. Jako je bitno voditi računa o tome zato što će vam stan biti u dlakama, ono, prekriven dlakama. I zato je jako bitno četkati je svaki dan. Ja sam prošla faze traženja čime je najbolje četkati ovakvu dlaku i čime je najbolje izvući tu dlaku iz kože pre nego što vam bude po celom stanu. Isprobavala sam one rukavice koje su za pse baš, što imaju one kao bodljice, isprobavala sam neke silne četke. To ništa meni nije valjalo, dok nisam dobila preporuku od prijatelja da je najbolje i najefikasnija stvar na svetu za te dlake ova najobičnija rukavica za pranje kuće. Ova rukavica, kada je stavite i kada krenete njom da je kao četkate, odnosno mazite, ona i ne zna da je četkate, dlake se bukvalno izvlače iz tela i savršeno i ogromna količina dlaka tada ispadne. I posle toga je dlaka bude onako lepa, mekana, ne opada toliko. E sad, ono što je meni bitno da napomenem jeste da ja ovo najčešće radim napolju, jer dobra stvar je to što kad krenete da je gladite, vi možete ovako bukvalno u liniji da vi skidate tu dlaku, ali najbolje to radite napolju zato što opet to leti donekle i ja to ako radim nekad kod kuće, tu sam onda odmah sa usisivačem da to sve pokupim jer je to ogromna, ogromna količina dlaka. Znači ja ne znam odakle joj ispada uopšte i kako ona i dalje ima ovoliko dlake. Tako da je najbolja opcija ta rukavica, znači probajte pa mi recite da li vi isto to mislite, jer je meni to bilo otkriće, ništa drugo mi nije pomoglo, ništa drugo mi nije uradilo posao tako dobro, a s druge strane ona nema osjećaj kao da je četkam, već kao da je mazim sve vreme. Da, ljubavi, lezi ti, odmori se malo.
Ti si moja beba, ti si moja duza, moja duza, duza. Takođe, kad pričamo o negovanju psa, naravno dobra hrana, ona jede jednom dnevno, to je određena doza koju ona jede, ponekada dobija one keksiće za pse, to što ih kupujem, to je uvek nešto raznovrsno, voli one šta piće, šarene, voli neke koskice male, oj, koliko si slatka samo, mnogo si slatka i dobra. Takođe, šta još voli od tih slatkiša, kupila sam u pet shopu nešto kao sa brusnicom, to mnogo lepo miriši, mnogo i se dopada, snimit ću vam te keksiće, to što voli. I snimit ću vam i kako to držim po teglicama, neke stvari. A što se tiče dalje nege, znači to što sam rekla, jako je bitna ishrana, pogotovo kada je mala vam je bitno kako je hranite, zato što se tad pas prosto formira i tad je bitno da dobije najskuplju i najkvalitetniju hranu. Jede jednodnevno i ne dobija sa strane. Retko kad se desi stvarno da dobija nešto, eto baš kad, ne znam, kad toliko uspe da nas izmoli, mada stvarno se trudimo da joj ne dajemo ništa sa strane, zato i jeste tako sva agilna, fit, trči. Ljudi kad je vide, ja kad kažem da ona ima skoro 12 godina, ljudi misle kao kad kažem 12, da kažem 12 meseci. Mislim, nju jedino što ode to su ove sjede dlake po obrazima, znači ništa drugo. Stvarno je kao da je beba, mislim, tako se ponaša, samo je onako još pametnija, još iskusnija. Ono što je obavezno da imate uvek, to je onaj roller za dlake, da skinete sa odeće, jer bez njega, znači život je lakši sa tim rollerom. Kupujem ga u DM-u, odličan je, skuplja sve žive dlake. Ima ovih valjaka samo da se dokupljaju, tako da ovo je za mene otkriće. Ja to držim i u kolima, držim u sobi, u dnevnoj sobi, svuda imam po jedan. Ono što je za nju isto specifično, ona se ne šiša, znači ide samo na kupanje, a ja je uvek vodim kod žene koja je kupa. Ponekada je sama okupam, kupila sam poseban šampon za pse, to je baš retko, ili joj samo operem šapice kad je neko blato. A ovako, inače, što se tiče neke nege, da mi stalno bude čista, jer opet ona se često igra sa psima napolju, valja se po podu. Nešto što mi je najbolja stvar na svetu i što bih preporučila svakom čoveku koji ima psa, to su ove vlažne maramice. Ja ih kupujem u pet shopu. Njih se dobije 40, one su velike, cijelo telo mogu da ih prebrišem jednom maramicom. Takođe šapice mogu da joj obrišem ovim maramicama. I dobro, ja njih šapice kada je neko blato obrišem mokrim peškirićem, prosto mi je lakše da posle to samo operem. A ove maramice, prvo što mirišu kao mala beba, drugo što toliko je lepo očiste, sad ću vam pokazati. Jer koliko god da je pas čist, čim izlazi napolje, čim je društven, prosto neka prljavština se skuplja i takav pas ne treba da vam ulazi u krevet. Ona najčešće spava na svom jastučiću, osim kada su neke posebne prilike pa spava u krevetu. Ali, evo, ova vlažna maramica, ona inače ne voli mokro. Voli da pliva, ali ne voli, na primjer, kad je kiša da bude napolju. Osim ako nismo sve vreme, bili smo na planini jednom i kisno nismo sve vreme i ona je lagano onda išla, navikla se. Ali ovo kad je neka kiša napolju, pa izlazimo iz toplog stana, neće ni da čuje. Ali ćete vidjeti kako joj se glavica sva iskrivi kada joj brišem glavu mokrom maramicu. Ona zalepi uši koliko i se to ne sviđa, ali moramo. I posle ove maramice, ona cela miriša na bebu. Znači, prvo što je lepo obriše, jer je vlažna maramica, obriše i te nečistoće koje se nalaze na vrhu dlake. A drugo što, pogledajte vi ovu, ma šta ti je to neprijatno toliko. Drugo što ovime je celo telo obrišete i stvarno, stvarno miriše kao da je došla sa kupanja. Neverovatno. Evo, ovako ću vam najlakše usnimiti. Dakle, ovo su te vlažne maramice za pse. Ima ih u pet shopu. Onda ja ovako po teglicama držim ove njene slatkiše koje često kupujem. To lepše mi izgleda, a i ne miriše. Ovo
miriše kao ptiber, znači dođe mi da probam. I sme da dobije, mislim, ovih 3 do 4 dnevno, oni imaju neke vitamine u sebi, tako da ne sme da se pretera. Takođe, ovo šampon koji sam kupila i koji ću tek da isprobam, on je za ovako neku dlaku kao što ona ima, kraću dlaku. E, sada ima ovde još slatkiša Lolinih, ja to držim ovako u nekoj kutiji da mi ne bi mirisalo. Ja baš volim da mi sve bude lepo sortirano, čisto, pogotovo što je ipak ovo za psa, tako da ovo je ono što sam spomenula sa brusnicama, miriše prelepo. To su onako mali zalogaj. Ovo mnogo voli, ovo je super. Onda ove Denta Sticks za zubiće, mada on ovo proguta bukvalno, zato je ovo dajem baš retko. I ovi mali, male nagrade sa kao sirom. Ja mislim da su to te cheesy bites, jesu. Tako da eto, to je ono što Lola najviše voli. Ljubavi, dođi da dobiješ, ajde. Sedi, sedi. Ajde. Bravo, ljubav. Ti si lepotica jedna. Jel znaš? I još jedna stvar koja je jako bitna za Lolu i uopšteno za Stafforde, oni mnogo vole sunce i mnogo vole da se sunčaju. Znači ona bukvalno u stanu nađe deo na parketu gde ima malo sunca i tu može da se sunča sve vreme. I Lola vas sve puno pozdravlja, naravno, jer je ona takva. Ona je takva devojčica, jel da? O. Dobro.